Dobrodošli na kanal Život Info. Kliknite na subscribe i tako podržite naš rad. Nema čoveka kojem nije potrebno da izbaci suvišne masnoće iz tela, očisti jetru i zaštiti telo od virusa i bakterija. To je svima čak neophodno. Na ovaj način imunitet će biti na najvišem nivou, a vaše telo potpuno zdravo. Sve to, a i mnogo više, može da se postigne samo jednim pićem. Napitak koji ćemo vam predstaviti uklonit će i slobodne radikale koje imaju veoma štetan uticaj na zdravlje, naročito na krvotok. Što se takođe važno, ovo piće će zaštititi koronarne arterije i začepljene vene koje su se zapušile usled naslaga, holesterola. Potrebno vam je 8 limunova, 4 litre čiste vode, komadić đumbira i 8 čenova belog luka. Uljuštite beli luk i đumbir, limun isecite na kriške pa sve zajedno stavite u blender. Ispasirajte što je bolje moguće pa prebacite u šerpu i dodajte vodu, a onda stavite na ringlu. Kad smesa proključa, skinite sa ringla, ostavite da se ohladi, a zatim procedite. Pijte jednu šolju ovog napitka sat vremena pre svakog obroka. Potrudite se da u vreme ispijanja napitka budete gladni. Dok koristite ovu mešavinu, trebalo bi da budete fizički aktivni bar svakog drugog dana. Kao prvo, želimo da se zahvalimo na podršci našem kanalu, pogotovo vama, koji ste se prijavili na naš kanal. A vi koji se još uvek niste prijavili, možete to da uradite. I tako nam na taj način pomognete jer nam je ta pomoć veoma značajna da bi kanal mogao da napreduje.